Mislim, ajde da razmislimo malo o tim barikadama. Koji je smisao tih barikada? Šta su te barikade zaustavile? Kome one najviše smetaju? Da li su zaustavile kretanje, je li kosovske policije ili njihovih oružanih jedinstva? Nisu. Da li se s jedne strane barikada nalazi neka, sasvim uslovno govoreći, uopšte ne mislim da su to prikladni termini, neka srpska teritorija pod kontrolom tih ljudi tamo koji žive jeli na severu Kosova, a s druge strane su kao kosovske vlasti. Ili zapravo kosovska policija sa svih strana barikada. Dakle, šta tačno znače te barikade? Koja je njihova poruka? Koliko ja mogu da vidim, te barikade smetaju samo Srbima. I oni otežavaju život samo Srbima. Najupečatljivija priča, ona nam se šalje kao nešto što bismo sad mi morali da poveća naš kapacitet za saosećanje sa tim ljudima, zaustavljene su škole. Zašto zaustavljate školu na severu Kosova?